Poštovani gledalci, dobroveče. Kaže prvi put u poslaničkim klupama. Ko su mladi ljudi koji su ušli u Skupštinu i koji su poslanici? Evo, o tome večeras govorimo upravo sa njima. Jelena Mihajlović, narodni poslanik SPS-a. Dobroveče, Jelena, dobrodošli. Hvala vam. Hvala što ste se odazvali. Hvala što ste me pozvali. Gospodin Ilija Životić, narodni isto poslanik, SPAS. Dobroveče. Lista gospodina Aleksandra Šapića. Tako je, dobroveče. Dobroveče i vama i hvala vam. Rekli ste prvi put u televiziji Kopernički. Drago mi baš u mojoj emisiji. Hvala. Zadovoljstvo je moje. Eto, bit će divno. Evo, ja sam rešila da večeras upravo gledalcima objasnimo šta znači poželeti da se kandiduješ i da dođeš na listu da bi postao poslanik. Suvom politikom, kako ste vi rekli, vrlo lepo izreka, suvom politikom ne želim da se bavim, želim da idem u nešto drugo. A šta je to drugo? Svaki čovjek u sebi sadrži neki osjećaj, odnosno neki nagon da proba nešto da menja, da bude deo nečega. I tako sam normalno i ja to stekao nekim godinama. I znate kako mnogi ljudi pričaju, ja bih volio da budem deo nečega, ja želim nešto da promenim, ja želim da utičem, ali mali deo ljudi pre svega se uključi uopšte u bilo kakve takve tokove, jer to traži puno i učenja i odricanja i ono što je najvažnije, mislim da će se koleginica složiti stranu, a to je jedan timski rad. Malo je ljudi koji su spremni na timski rad i spremni da neke svoje sujete, neke svoje porive stave po strani i da ono iz sebe najbolje izvuku i ono najbolje sebi da to daju timu i na kraju da zavise od tog timskog rada. Da, ali dobro, znate kako, postavlja se pitanje onda kada je tim u pitanju, sada govorimo o Skupštini ili poslaničkim mestima, kada kažete tim, da li ste vi svi tim? Pa mi u okviru naše poslaničke grupe jesmo tim i tačno se zna ko šta radi, kakve su prava i obaveze. Svakog od nas ko je u poslaničkoj grupi. Da. Vi ste ljudi koji ste u velikom potencijalu, a pre svega zato što, ne samo što ste mladi ljudi, nego zato što prosto imate svoje profesije iza sebe i to bogate profesije. Vi ste magistar za bezbednost, ili tako, i terorizam. Vi ste magistar violončela, znači ljudi koji su stekli svoje diplome i svoju profesiju i svoj poziv i u tome se dokazali u tim profesijama, ušli da biste, eto, bili deo tog parlamenta na koga ćete moći ili nećete moći ili ćete se potruditi da na neki način utičete. Pa mislim da je prednost sadašnjih saziva parlamenta pre svega što on u sebi ima dosta mladih ljudi, mladih ljudi koji su spremni da nešto uče i spremni da nešto da doprinesu. A isto tako, sa druge strane, vi kad pogledate, svi ti mladi ljudi su ostvarene ličnosti. I niko od nas nije došao u parlament da bi... Da bi se ostvario. Tako, da bi se ostvario. Mi smo svi ušli kao ostvarene ličnosti sa nekim svojim znanjima, konkretno ja iz bezbednosti, koleginice iz kulture, neki drugi ljudi, ima tu dosta i lekara, ima ljudi koji su studirali filozofiju. Znači, svi su manje više ostvarene ličnosti i svi su oni došli da nekim tim svojim znanjem doprinesu. Slažem se sa vama, parlament, znate sami da je non stop je taj live prenos. Mi smo pod lupom konstantno javnosti, šta god da neko od nas uradi u toj poslaničkoj klupi, vi ćete uvek imati nekoga ko će to komentarisati i ovako. Naravno, uvek postoje ljudi koji su kontradiktorni, kojima nikad ništa nije dobro. Međutim, smatram da vezano za parlament, kao i za svaku drugu instituciju, ne treba suditi po tome šta sam ja tog dana obukao ili koleginica, da li sam ja nešto šaljivo govorio, da li je ona nešto recitovala, da li je tamo neko citirao neku knjigu, već treba podvući crtu na osnovu kraja rada parlamenta, na osnovu kraja saziva pred sledeće izbore i onda reći parlament je dobro radio ili parlament nije dobro radio. I na osnovu toga na kraju krajeva građani i biraju sledeći saziv parlamenta. Da li taj parlament nešto dobro ili loše radi. A sve ovo drugo, to su dnevno političke teme kojima se neki drugi ljudi bave, ja ne bih da komentarišem. Naravno, tome nećemo i da se bavimo večeras. Ja sam apsolutno siguran da ćemo mi svi u tom parlamentu dati sve od sebe da građanima Srbije bude što bolje u narednom periodu i da što bezbednije i bezbolnije prođemo kroz stvari koje nas svakako iščekuju u narednom periodu. Da, sigurno. Ilija, vi ste i predsednik nekih silnih upravnih odbora, te nasilje protiv nasilja, te briga o deci. Ja sam neko ko se bavi tim stvarima, bavim se prevencijom pre svega u sistemu bezbednosti, u tom civilnom sektoru bezbednosti. Održao sam veliki broj predavanja vezanih za prevenciju nasilja među decom, vršnjačkog nasilja. Imali smo nekoliko velikih akcija u toku prošle godine. Takođe učestvujem aktivno
u sektorskim sastancima koje organizuje prošli saziv Vlade Srbije sa OEBS-om vezano za prevenciju radikalizacije i svega onoga što vodi ka terorizmu i tako tim nekim stvarima, ali kažem vam, nisam deo ni jedne državne strukture zvanično, već je to jedan deo koji se zove civilni sektor bezbednosti i kao takav predstavnik, recimo bio sam prošle nedelje u Beču kao jedini predstavnik civilnog sektora bezbednosti iz ovog dela Evrope na konferenciji Ujedinjenih nacija. 5 dana smo učestvovali u tom radu. Kako je bilo? Pa bilo je odlično, znate šta, učestvovati u konferenciji Ujedinjenih nacija koja traje 5 dana. Samim tim je već uspeh jedan. Gde imate nekoliko stotina delegata, gde se skoro 1000 ljudi uključivalo online, da imate priliku da vidite ambasadore svih najvećih zemalja, najjačih u tom svetu, da možete pričati sa vrhom ljudi u Ujedinjenim nacijama, u OEBS-u i nekim raznim komitetima. Recimo, ja sam partner u komitetu za borbu protiv droga pri Ujedinjenim nacijama, kao jedina organizacija sa Balkana. Sa Balkana. I sama prilika da pričate, u stvari sama prilika da uđete u taj kompleks zgrada Ujedinjenih nacija u Beču koji ima, ne znam, desetine hiljade kvadratnih metara, da radi više hiljada ljudi, da na svakom spratu imate kafiće, restorane, radionice. Kada vam neko da salu, jednu od 50 mesta, da možete koristiti 24 sata dnevno u svu moguću logistiku, da predstavite svoj rad, svoje istraživanja, ciljevi, svoje planove, onda shvatite da ste na stvarno jednom ozbiljnom mjestu i na kraju krajeva da ne ispadne da se hvalim, ali na kraju krajeva da ste uvaženi. Kako da ne? Pa samim tim što imate sva ta pomoćna sredstva koja su prosto potrebna u ovom 21. veku, koja su tehnološki neophodni za sve ono da predstavite, gde ne možete možda da propratite baš ovde u Srbiji konkretno, je li tako, na taj način. Ovde se trudite da iznesete svoje... Pa mi smo ovde imali kancelariju Vlade Srbije za saradnju sa civilnim društvom, koja je dosta dobro radila, s obzirom, kao što je koleginica rekla, budžet je ono što ovde... Zato i kažem, ne možete misleći na budžet. Sada ta kancelarija prelazi u jedno od ministarstva, pa vidjet ćemo kako će se to razvijeti. Ja konkretno sa kancelarijom za saradnju sa civilnim društvom imam fenomenalan odnos u prethodnih 3 godine koliko sam sarađivao s njima i duboko sam ubeđen da će se ta saradnja nastaviti sada kroz to ministarstvo. Mislim da će to biti kroz Ministarstvo za ljudska prava i tako nešto, ali kažem vam, biti deo toga znači da mnogo radite, znači da morate svako večer da ostanete do 2-3 ujutru, 4 da čitate informacije, bezbednosti, nešto što se menja iz sekunde u sekund i morate konstantno budete u toku, morate čitati informacije OEBS-a, Interpola, Europola, Ujedinjenih nacija, UNODC-a i tako raznoraznih nekih agencija da biste bili u toku. Da, što kaže, čim se odmoriš sat vremena više nisi u toku, već se dogodilo i prošlo, već ide nešto novo. Nažalost, svet je takav trenutno da bezbedonosni rizici, bezbedonosne pojave su konstantne i svaki dan se nešto novo dešava iz trenutka u trenutak. Recimo, vi imate u Afganistanu svakih pola sata jedan teroristički napad i u Afganistanu svaki dan strada između 30 i 100 ljudi u terorističkim napadima. Da. Nažalost. Nažalost. Kada je vršnjačko nasilje u pitanju, zašto toliko ima nasilja među decom? To je jedan fenomen koji je... Mi kad smo bili deca, nasilje među decom je bilo. Svi smo se mi tukli, uvek je bio neko u razredu i osnovnoj školi. Pa dobro, ali to nije toliko izraženo. Ajte, morate da priznate, nije to toliko bilo, mislim... Ja sam u svojim istraživanjima primetio jednu drugu stvar. Ne da nije bilo izraženo. Bilo je toga, međutim, bilo je mnogo veće poštovanje prema učitelju i prema nastavniku. I roditelju. I danas imate situaciju da nastavnik u osnovnoj školi ne može da izbaci dete sa časa, da se to njemu tretira kao njegov minus, da on nije uspeo verbalno da to dete savlada verbalno i da jednostavno imate situaciju kada ja znam da su pojedini nastavnici uplakani izlazili sa časova. Da. To je za mene neprihvatljivo i mislim da je tu treba neke stvari promeniti. Ja se zalažem naravno za prava dece. Zato sam htela da vas pitam, da li ćete se zalagati kada bude bilo slušni, kada bude o tome bilo reči, jer će biti sigurno reči. Ukoliko bude dolazilo do toga i da predložite u stvari da idete kao predlog jedan koji bi bio... Ukoliko u ovoj godini po dana bude bilo prostora za to, sigurno. Ali ono što sam ja u svojim istraživanjima, kada se govori o vršnjačkom nasilju, zaključio, a to je da kad smo mi bili deca, pazite, ja sam imao najboljeg druga koji je stanovao iznad mene. Mi smo se dnevno svaki dan svađali i igramo košarku i tu potučemo se na košarci, ali posle sat vremena ili pozove on meni ili ja njega, aj sad na revanš igramo basket. Danas mnogo više imate mržnje među decom, danas imate situaciju, znači govorim na osnovu istraživanja. Istraživanja, govorimo o tome, da kad se deca u osnovnoj školi posvađaju, oni budu neprijatelji, po znacima navoda, ali ne govore, imaju loše odnose do kraja života. To je uticaj, nažalost, globalizacija ima neke svoje prednosti, kao što je recimo internet, kao što je širenje kulture i tako dalje, ali ima i te neke svoje mane, a to je to nasilje koje se
koga ima strašno mnogo, pre svega u crtačima kad gledate decu. Mi smo Da, gledali Tom i Jerry, Paja da. Patak, Šilja, gde smo se smejali. I tu su već naši zamerki za te crtene filmove. A sada imate u Disneyjeve crtanim da filmovima imaju, non stop neke robote, neke ratove protiv svega i svačega. Mnogo su agresivni ti Mnogo su crtani agresivni. filmovi. I to se prenosi, to se nažalost prenosi na decu. Ono na čemu treba mnogo više raditi, to je ono što su nas učili još u osnovnoj školi, a to je porodica, jedinka društva. Potrebno je da ljudi što više vremena provode sa svojom decom, čak više nego što su naši roditelji provodili s nama, jer su opasnosti s kojima se naša deca susreću mnogo veće nego s kojima smo se mi susreću. Mnogo je bilo bezbrižnije živeti u vašoj, a tek u moje, mislim, pošto sam starija i od jednog i drugog, mislim, tek u moje je bilo mnogo bezbrižno živeti. Tako da je osnov toga što više provoditi vremena sa svojom decom, što više pričati o njima, više emisije iz kulture. Ja se sećam ranije na televiziji kad sam bio mali, pa kad god pustim televiziju, došli bio ograničen broj kanala, ali uvijek ste imali edukativne neke emisije koje su mi ne, pa bio je RTS Poletarac, pa je bilo, mislim, raznih tih emisija koje su mogle da obrazuju tu malu decu, bar u toj osmogodišnjoj školi, do 8. razreda osmogodišnje škole, i da ih pripreme za tu srednju školu, da oni potpuno imaju neki drugačiji stav kada su zrelo gajeni uz dobar program. Što ja kažem, kad ih tako na pravi način informišeš. Jelena, kada su ti mladi baš, mislim, toliko ljudi treba usmeriti ih upravo možda, kaže, dobro, talenat je tu, ili voliš nešto ili ne voliš nešto, ali ih upravo usmeriti u neke sekcije, neke oblasti gde bi mogli da pronađu sebe i da zapostave malo ove telefone, internete i sve to, da bi bili zajedno, što kaže, da bi se posvađali preke, ajmo sad na revanš. Tačno tako, pa juče je ovako su otuđeni. Pazite, juče je bio svetski dan borbe protiv nasilja u školama. Da. Na prste možete izbrojati emisija na televiziji koje su bile posvećene tome kod nas. A vrlo ozbiljna tema. A vrlo ozbiljna tema. Eto, da je bila juče moja emisija, ja bi o tome pričala. Da to nije ozbiljna tema, vi ne biste danas imali u svakoj stanici policije specijalno obučene policajce koji se bave borbom protiv vršnjačkog nasilja. Znači, s jedne strane, mi to malo skrećemo sa strane, guramo po tepih taj problem, sa druge strane pravite te represivne organe kao što su upravo ti, kažem, obučeni policajci. Znači, da bi ti policajci imali što manje posla u svakoj stanici policije, mi svi kao društvo moramo da radimo na tome da tih negativnih pojava bude što manje. Eto vidite, to su, na primjer, sada i predlozi i priče da o tome možda možete i da raspravljate, jel tako, i da bude jedan predlog, a i da vi upravo iz ove vaše struke razmislite o tome, nađete jedan put ka rešenju ovakvih problema. Pa mi smo na početku razgovora rekli da je vrlo važno da budemo jedan tim, je li tako? Da. I upravo mislim da je ovaj saziv parlamenta jedan stvarno dobar tim, jer plod ovog saziva parlamenta je promena ta koja se desila u Ministarstvu prosvete i novo ministarstvo koje smo mi kao stranka, kao Srpski patriotski savez dobili, to je Ministarstvo za brigu o porodici i demografiji. I mislim da će ta dva ministarstva morati i uveren sam da će vrlo dobro sarađivati, baš da bi se ove stvari koje smo sad govorili... Upravo ovo to pripada vama sada, pošto imate... A što se tiče ovog konkretnog slučaja, ja stvarno nisam upućen to kako funkcioniše Ministarstvo prosvete, ali znam da je novi gradonačelnik, odnosno gradonačelnica Niša, Dragana Sotirovski, jedna izuzetno preduzimljiva žena koja će preduzeti sve po tom slučaju, samo neka se obrati kabinetu gradonačelnika. Kod nje ne postoje popusti niti stranački, niti bilo kakve drugi. Što je najvažnije kada se rešavaju ovakva pitanja. Ona je onako jedna čvrsta persona, a kaže vam, Ratko Dmitrović, naš narodni poslanik i sada naš ministar za brigu o porodici i demografiju je neko ko je, ja sam uveren, mislim da mi niko neće demantovati u ovom sazivu parlamenta, neko je najupućeniji u tu demografiju i te stvari koje se tiču porodice. Tako da ja očekujem veliki rad, koleginica je to rekla, nas ovih godinu i po dana očekuje intenzivan jedan rad na svim poljima, biće izuzetno dinamično, biće puno amandmana, biće puno zakona, borit ćemo se i ona, ja, i na kraju krajeva vidjeli ste da tu postoji 90% nas je za taj, stvarno se zalažemo za taj rad dinamičan u parlamentu i za što češće sazivanje sednica. Osim toga, moram da kažem i gledalcima, osim onoga što oni vide na malim ekranima, postoje neka tela u parlamentu kao što su ti klubovi. Da, poslanički ti klubovi, mislim koje... Imate i poslaničke klubu i imate odbore. Ja sam konkretno nekim odborima za bezbednost, postoje odbori za kulturu koji su upravo ta radna tela i gde se mnogo toga odvija što građani ne ne znaju, građani ne vide. Da, oni vide samo sednice koje su... Tako da pogrešno je taj utisak da mi radimo samo, 5 dana, 3 ili mesečno kad su te sednice, mi smo svi članovi mnogih tih klubova i mnogih tih odbora
mi svaki dan imamo neke od tih saziva, tako da... Da, gde morate bude prisutni, budete u toku i da rešavate neke stvari, mislim, prosto ako naravno, niste to su tu, radna ne možete- tela. To su ta radna tela koja prenose posle u Skupštinu, jel tako, mislim, svoju Da, morate da inicijativu pratite i svoj teme, predlog, da. morate da pratite iz teme. Gospodin Ratko Dmitrović je bio gost ove emisije kao novinar i kao glavni ozbiljnih večernjih novosti i kad je promovisao svoju knjigu, znam se da će biti i kao ministar. A pozovite ga. Naravno, uvek vrlo rado, on je sjajan jedan čovjek i mislim da je na adekvatnom mestu upravo za to. Ilija, vi ste lepo rekli, mislim, a sada šta će biti ono što će biti ključno u samom parlamentu i kad ste i vi ušli u parlament? Pa zato šta, biti deo jedne grupe ljudi, a sada mogu kažem slobodno jednog tima od 200 i nešto ljudi za koji je glasilo 6,5-7 miliona stanovnika Srbije, odnosno koliko ima pravo da glasa, 3 nešto miliona. Jest. Mislim, to je stvarno jedna čast. Mi, da se ne lažemo, ali ne treba biti lažno skroman. Mi treba Sigurno, budemo nema ponosni. potrebe za tim, zašto? Jer su, pogledajte samo koliko je bilo učesnika na izborima i koliko građana Srbije ima, a mi smo jedni od tih 250, koliko 200 i nešto ljudi koji su tu. Jeste, i koji su odabrani na neki način, koji su tu prisutni. Tako Šta je je. vas to fasciniralo u Skupštini? Pa, Šta je ono što ste ja sam- očekivali i iznenadili se da postoji? Ja sam imao tu sreću da sam i ranije bio ulazio u tu zgradu Da. kao učesnik nekih konferencija, ali ono što meni je najlepši deo Skupštine, to je biblioteka. Aha, za koju malo ko zna To je uopšte u biblioteka ovom, Skupštine čini mi koja se, je u onako, Srbiji da ima. koja je Da ima. autentična, ona je ista od prvog dana, nameštaj je taj od prvog dana, lampe su, ne znam, od bronze, od prvog dana tu postoje, ima nekoliko desetina hiljada naslova, ona je onako na dva nivoa, postoje jedne uske stepenice kome se popnete na drugi nivo koji je galerija, onako, ja sam to slikao i stavljao na društvene mreže i onda su moja deca komentarisala, tata, pa ovo je kao iz filma Harry Potteru, kad možemo mi da dođemo to da vidimo, stvarno je fascinantna, ima odlične uslove za neko kao što sam ja ko se bavi pisanjem naučnih radova i to je jedan deo. Ovde vidjeli ste, proteklih dana svi pričaju o tom nekom restoranu. Da, samo se za to Koji, vezuje. verujte mi... Da li je šnicla ovoliko ili kolač Ne, ali ovoliko, verujte toliko mi, je nebitno, to mislim. uopšte nije, prvo to nije restoran. Kogod je bio u njemu, on vizualno vidi da to nije restoran. To je jedna menza kao u svakoj firmi što postoji. Malo nešto umivenije, ali isto tako izuzetno stara, ništa tu nije ekskluzivno, ništa tu nije nešto, ne znam, nija ekstra, a niko ne priča o toj biblioteci koja je fenomenalna. Da, pa zato što malo ljudi zna, mislim. Drugo, tu imate na svakom ćošku, koleginica je sigurno videla, imate neke vitrine gde su izloženi pokloni, gde možete vidjeti upravo predstavljenu kulturu drugih zemalja, koje je naš parlament i funkcioneri parlamenta dobijali sa svih krajeva sveta. I možete vidjeti fascinantne neke stvari. Kao jedan muzej. Da, kao jedan muzej. Cijela ta građevina je upravo tako podsjećena na jedan muzeja. Muzejskog tipa. I meni je stvarno žao što je sad korona, inače čim bude prošla korona, Skupština će ponovo otvoriti vrata za posetioce, moći će, ne znam, jednom ili dva puta nedeljno. Da uđu da vide. Da građani vide u stvari kako mi bogatstvo imamo i da vide tu sramotu koja se desila letos kada su neki ljudi probali to da unište i da spale i da razruše, da vide šta su oni probali da unište. Pa onda će možda ta društvena svest nadjačati ono mržnju prema nekome ili netrpeljivost prema nekome ili hoću da glasam za ovog ili neoga, kada postaješ toliko agresivan, a želiš da uništiš upravo ono koje simbolizuje kao jedno zdanje tvoju zemlju. A šta sve ima i kako to izgleda? Ta zgrada je spoj naše tradicije i naše kulture. Da, to je to. Upravo tako. Mi smo svi koji sedimo tu promenjivi, nas građani menjaju na tim izborima, ali morate da uđete i da osetite taj duh i onda da shvatite u stvari šta predstavlja. To nije samo jedna zgrada u Beogradu, verujte mi. To je nešto mnogo više, jedno posebno zdanje koje stvarno zrači jednom izuzetno pozitivnom energijom i jednom energijom koja vas obavezuje na rad. Stvarno vas obavezuje. Meni je bilo sramota da sedim u takvom zdanju, a da, što vi kažete, samo ćuti, mi kao dižete ruku i da ne doprinosite ništa. Pa Ilija, da vam kažem nešto, ja pretpostavljam da tu ima od tih 250 nešto poslanika, da ima bar polovina poslanika koji ne zna da ima tu biblioteka. Pa to stvarno ne znam, ja ne poznajem te, ja ih ne poznajem sve, stvarno ne znam. Ne morate vi da znate to, nego ja kažem sada, ja konstatujem, ne vi. To stvarno ne znam, ali... 100%, verujte, ja mislim da je trebao prvi dan Skupštine upravo da bude... Da nas sve uhvate za ruku i da nas odvedu. Da nas odvedu i da kažu, dragi narodni poslanici, ovo je čuvena biblioteka, tu se nalazi toliko i toliko knjiga, da mogu da koriste ovo što vi upravo kažete, vas interesuje, zato što možete koristiti svoje naučne radove koje pišete, da su
su tu neke stvari koje možda ne možete da nađete. Ne postoje neke stvari koje ne možete da nađete. Ne postoje neke stvari koje ne možete. Kada ste bili posmatrači na Skupštini, tako da kažem, kao građani, kao što sam ja bila, i mnogi događaji su protekli kroz tu Skupštinu, mnoge čudne stvari, iznošenja, bacanja, polivanja vodom, bacanja ovoga ili onoga, donošenja svega i svačega u Skupštinu, što je vrlo, vrlo ružno. Kako ste tada razmišljali? Da li ste razmišljali da kada, evo, ajde, pred vaš sam ulazak u Skupštinu, ne bih volio da se to događa dok sam ja narodni poslanik, ili to je jedan deo demokratskog društva gde je dozvoljeno i tako nešto? Ja sam konkretno u politiku ušao pred prethodne gradske izbore, kao deo tima Aleksandra Šapića, gde smo mi osvojili nešto malo manje od 10% i mi smo trenutno u Skupštini grada druga po jačini snaga, sa našim brojem odbornika. I ono što građani mogu da vide na našim lokalnim medijima, to je neko to naše ponašanje, naše odborničke grupe u Skupštini grada, koje je izuzetno konstruktivno. Mi kritikujemo ono što mi smatramo da je loše, hvalimo ono što mi smatramo da je dobro, bez obzira ko je predlagač. Naravno. I mi ćemo se tako ponašati sigurno u Skupštini Srbije. Od nas, kao što se vidi u Skupštini grada, nijedan naš odbornik nikad se nije tako ponašao, da je to što ste rekli polivanje voda, vređanje. Mi smo jedna grupa ljudi koja ne upada drugima u reč. Ja volim da čujem tuđe mišljenje, ja sam često bio u emisijama sa ljudima s kojima se totalno ne slažem, znači dijametralno smo različiti, ali ja smatram da odlika pre svega kućnog vaspitanja je da ja vas pustim da vi kažete šta vi imate, pa posle toga vi mene, a da su građani ti koji treba čuju i vaše i moje mišljenje, pa neka izvedu sami zaključak. Tako da ćemo mi tako i biti i u Skupštini Srbije. Od nas se takve stvari mi to nećemo prezentovati sigurno u Skupštini Srbije i niti ćemo trošiti vreme građana na neke nepotrebne replike, nećemo uzimati vreme građana da bismo samo sebe promovisali. Mi smo se opredelili, a mislim da će i sve poslaničke grupe su se opredelili za to, jedan konstruktivan rad, jer kao što je koleginica rekla, predsednik i vlada su odlučili da ovo bude ograničen mandat. Stvarno se očekuje puno posla. Mi nećemo na kraju imati vremena možda za takve stvari. I meni je stvarno drago što sam ja primetio da naše društvo ipak ide u tom smeru što je Aca Šapić pričao već duže vreme, da mi napravimo jedan društveni konsenzus. Da mi vidimo da mi odlučimo gde Srbiju vidimo u narednih 20-30 godina i da se svi tako ponašamo. A prvi korak ka tome je, videli ste, imali ste sada 2-3 prenosa sednice, da nema tih ekscesa, da su svi kulturni, da svako, čak i neki poslanici koji su u opoziciji, koji su iznosili neke kontradiktorne činjenice, možda čak i laži. Njima je predsjedavajući Skupštine Dačić to dozvoljavao da kažu imate vaših 2 minuta. Da, imate svoji, izvolite, recite šta mislite. Javnost neka sudi da li ste vi lagali ili niste, da li ste to koristili za svoju ličnu promociju ili želite da i sredina iz koje vi dolazite ima neki benefit od ove Skupštine. I to je mnogo bitno. Mi svi ovde prezentujemo jedan deo naše sredine. Svako od nas došao od nekud i ti ljudi gde mi živimo, stanari moje zgrade, gledaju šta ću ja da uradim. Da, pa sutra će da se ne kaže komšija, bre, što ti bi da kažeš ovo ili ne znam, ja? Tako, pa treba da kažete ljudima na kraju krajeva na pijaci dobar dan, na ulici, pa zašto da neko priđe da mi kaže, pa ti si izgubio juče ceo dan, jedan dan radni Skupštine košta toliko i toliko, to mi odvojamo od usta od naše dece da biste se vi tamo svađali, polivali vodom ili radili ne znam šta. Zato sam vas i pitala, mislim, za nas zbog toga. Znate, imate neke druge emisije, drugačijih sadržaja koje se emituju u neko drugo vreme, gde se rade takve stvari. Da, pa dobro, eto, to je zabav i narodu, hleba i igara, mislim da se zabavljaju. Ako niste odgovorni, mislim, treba da budete odgovorni kao čovek. Mislim da će ovaj saziv parlamenta biti dosta različiti po ponašanju od svih prethodnih, da će biti mnogo konstruktivniji i da će biti mnogo ozbiljniji. Da, Ilija, kada je naše društvo u pitanju i kada su uopšte događaji koji su vrlo alarmantni, koji se svakodnevno dešavaju, koliko će to imati, šta biste vi promenili? Na čemu biste u stvari insistirali da se promeni u našem društvu? Gde treba dati taj akcent, nešto što je možda zapostavljeno, a koje treba isforsirati, bar kroz Skupštinu, da dođe negde, što kažu, na dnevni red i da se o tome malo više govori? Pa vratit bi se ono što sam malo pre pričao, to je jedinstvo.
Znači, vi i ja možemo se razlikujemo u mnogo čemu. Možemo da imamo različita mišljenja o hrani, o istoriji, neki lideri za nas pozitivan, neki negativan. Ali hajde da gledamo u budućnost. Znači da kažemo šta mi želimo od Srbije, kako želimo da bude Srbija uređeno društvo i na tome da se radi. Znači da se slušamo više strana, a to je upravo ono i Dačić kao predsedavajući je to rekao da će on biti otvoren za sve sugestije u parlamentu svih šefova poslaničkih grupa, da će u tom smislu voditi sednice, da neće biti on neko ko će, ne znam, sam to nešto samoinicijativno raditi, već da će osluškivati glas naroda, a mi smo taj glas naroda i upravo što je koleginica rekla, mi imamo kontakt sa tom nekom malo mlađom generacijom, mi ćemo neke njihove... Da znate šta ih muči. Tako je, mi ćemo te neke njihove muke, kako ste vi rekli, ili sugestije, primedbe, predloge, probati da preko naših poslaničkih grupa iznosimo u parlamentu. A šta je to što vaše generacije najviše... Ajde, kažem, pa pazite, naša generacija je recimo problema. Zbog nekih ranijih saziva Skupština je bila malo nezainteresovana pre svega za politiku. To moram da vam kažem. Mladi onako, više im to nije bilo interesantno, gledali su takve neke scene. Ja bih više volio da se mladi uključe u politički život. I ja ću nastojati to da probam nekako svojim primjerom, a siguran sam da će i ona svojim primjerom probati privuče što više mladih, da se mladi zainteresuju za politiku, jer život brzo prođe. I da nađu učešće u tome da bi rešavali i bili se svih. A na njima ostaje svet, pazite, svet ostaje na naše deci. Jer svi starimo, mislim, na mladima ostaje svet, ali svi starimo i ti mladi će jednog dana ostaviti, ali moraju da pripreme teren, pa upravo treba da budu uključeni. Mi smo ti koji treba da spremimo teren za neku sledeću generaciju, mlađu generaciju.